Evo ga, evo ga, evo ga! A, pobego je, pobego, vidio sam ga. O nije, evo ga! Danny, gleda me! Ko sebe! Pa nije to taj lik! Nije to taj lik, za njega ti pričam da otišao! Yo, what's up ljudi, dobrodošli na novi video na mom kanalu, danas je tu sa mnom Spy, dobrodošao Spy. Dobro veče, evo malo, igramo, malo se zezamo, sprdamo, dobro sam, kako ste vi? Danas igramo ljudi Danger Zone, izašao je novi update koji nam je donao dve nove, čini mi se, matchmaking mape, dve nove mape u Wingmanu i dve nove mape u Danger Zone koje nismo ni Spy i ja ni vidjeli, ni ne znamo ni kako izgledaju, već ćemo to sve da demonstriramo i da vidimo prvi put u današnjem videu. Ljudi moji, ostavite like, pretplatite se na kanal, dole u deskripciji imate link i do Spajevog YouTube kanala. Prate, klikneš, ostaviš mu tamo zvonce, subscribe, kako to već ide, mi vozimo, ulazimo na game. Pre nego što uskočimo na game, brzo kliknite na link u deskripciji koji vas vodi na sajt xplay.gg, tamo imate brda servera gde možete vežbati aim i tako postati bolji igrač. Imate razne modove, poput deathmatcha, retake-a, arene i čak bunny hopa. Također možete igrati protiv botova koji nenormalno pretezno pucaju i samim tim će biti veći challenge za vas da ih sve pobijete. Uđeš na sajt, uloguješ se preko Steama i počneš da vežbaš kako bi što brže postao bolji igrač u Counteru. Ola, šta je ovo, druže? Šta, ovdje ima neke reke, brat. Ovo gde je vršac, brate, šta je ovo? Brate, ovo meni je više ličan Zrenjanin, sad ja ne znam. Druže, gde u Zrenjanin ti imaš tvrđavu, bok te video. Brate moj, šta je ovo, brat? What? O, what? Šta? Šta je? Ne zezaj! Šta je bilo? Ovo je brutalno! Šta je brutalno? Buraz, ima gejzir neki, odbacio me na vrh zgrade. Majke. Čekaj. Ovo mora provam opet. Buraz, ovo kida. Čekaj, aj još jedan put. Op! Ode neka lava, op! Dob... Kako što, gde si to otišao? Gledaj ti... Sad je taj gejzir, popni se gore, više ovaj gejzir gdje ide, ta para. Dobro. Skoči i dođe na vrh zgrade. Uo, zamisli Buraz. Ne, dođi, skoči i dođe na vrh zgrade. Evo skačem, Buraz. Čekaj, pa mora da krene, mora da krene. Pam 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 param. Ajde gejzire. E, aj sad, trči. Lol, Buraz, kako do ja. Ti se popeo. Bukvalno je do jaja, znaš? Ne, hoću ja gore. Znači, uzmemo scout. Ne, gore od ovog, brat. Uzmemo scout i... Ej, ne pucaj me. I samo se popnemo gore, će ja prijatno. Ajde, pre nego što krene. A moraš da pucaš u to. Vidiš? Mora se puca. Da. Čekaj, samo mora se puca. Da. Izdušao sam neki lik na vrh zgrade. Okej. Ajde da vidimo, ne znam gdje da se stvorimo. Moramo pobedimo jednu, znaš? Ajmo... Kažpak, brat. Ovu poziciju znam zbog Siroka. Se zove tako mapa Siroko, tako da ono. Prvi put igramo ljudi. Pojma nemamo šta se događa ovdje. Nemoj zaboraviti sa strane da uzmeš taser. Nisam. Dobro. Samo da ne dođu cheateri, s obzirom da snijem ovo pola 3 ujutru, ne bi me čudilo, brat, tako da ono. Sad si mi otkrio moću da lažem ženu kad sam rekao da sam gledao spavno. Ajjao, ono ću sečemo. Sjebala si me, brate, sjebala! E, Spy, nemoj tako sad. Muško sam da se znam. Znaš da sam zaboravio kako će igrao i Danger Zone, brate? Aha, na B naručuješ, na tab ti je tablet, za rudder. A gde ga mi puška, brate, piše da je ovdje. E, pa toga ne znam. Aha. Traži mi 750 dolara da bi uzim moju pušku, what the fuck? Nemoj da plaćaš. Brate, gdje je puška? Ja ću samo pancir da naručim, brate, ja trčim negde. A nemam pušku! What the fuck? What? Daniele, nemam pušku, brate. Šta nemaš pušku, pa nabavi je. Pa kako da napravim, piše mi da sam na pušci, a nema puške, brate. Znaš kao, ima puška, nema puška. Pa ispod ili iza tebe. Aha. Jo, bože, dragi. Znači to se popnem tamo, druž. Ja mislim da ovde FPS jede, znaš? Uo sam sa nekog, druže, sad će da me rokne, GG u chat, hvala. E, ubio sam nekog Nikolaja, brat. Neki Nikolaj je ovde stradao, hvala, prijatno, doviđenja.
Da ja mu pokupim ova čudesa. Ej, Bene, šta mi radiš, brate? Kako si nerealan? Ima li pumporec? Da se penjem. Nije. Meka i Medina, druže, šta je ovo? E. Čujem kako si roka lik. Ne! Puca me neki dušmanin! Jel ima još gore, šta ne razumijem? Buraz, ću li ja da nađem pušku danas? Gdje je moja puška? Sve vreme, evo i dalje pišem da sam na njoj, a nema je, Buraz. Čekaj, ti i dalje tražiš pušku? Da, brate! O, bože, dragi. Gdje, gdje, gdje? Spaje, treba pomoć, brate. E, Buraz, pa šta je ovo, jebem ti mapu, pušku ne mogu da nađem, druže, šta je ovo, brate? Spaje, treba... Brate, nemam pušku! Spaje, treba pomoć, brate, ne treba doći da ti pronađem pušku. Da je mrtva puška! Evo, neko kod mene, gotovo, GG. Gotovo, brate. Idi, brate, eto, on je bija tamo, boli ga kurac što Srbija nema more. Ja sam pomrozim duže na te četiri eksplozive. Nemoj, brate, nemoj da se... Za ovu sekiru da nabijem sebe u bulju, razumeš, pa ti igraj sam, druže, eto. Jevo, jel moguće, brate, da nemam pušku, brate? Čekaj, Spaj, čemu toksično stomen izgleda? Mišta ću da sečem drva, brate, a ti... Ej, Dani, tamo! De? Evo ga, evo ga, evo ga! A, pobego je, pobego, vidio sam ga. O nije, evo ga! Dani, gleda me! Po tebe! Pa nije to taj lik! Nije to taj lik, za njega ti pričam da otišao! E, sad idem ubije. E, otišao negdje, sad ću ja uzem tu tvoje, pa ti tražiš sad i pušku koja. Važi, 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 brate. E, imam glop. Pa nemoj, crko sam, Spaj, ti si bre, imbecil, čovječe, treba te razlapeti na krst, Buraz. Samo lagano, bez nervoze, traži malo pušku, brate, malo puškica, naš. Kaže on, gleda me, ja ga pogledam, čovjek beži, kako si me izbeta. Brate, crkni, ko te jebe. E, tako. E, ja imam sad glok, ja ću s glokće da idem, razumiješ? Evo, neko mi opet puca, ekstra, ma ekstra, mod, nova mapa, svi skinite ovu mapu, igrajte, ova mapa baš hida ovako sve preporuke za ovu mapu, eto. To imam, jedino to imam da kažem za ovo smeće i ovog imbecila što je pokrenuo ovu mapu i eto. Igrajte, igrajte ovu mapu, hida. Sljedeći put, ima gejzir, druže, ima gejzir, razumeš? Pinguj mi lika kojeg pinguj. Vidim, ovaj predstavlja C4, sad ti postavljaš C4 imbecilu, pa ne igramo face it, debilu. Ajmo da idemo negdje druge da se sponamo. Ajmo od turisti. Mi smo turisti, onda razumeš, brat. Okej, vidim na radaru gdje se nalazi... Ma nije moguće, našao sam oružje. I to pumparicu. A, pa da, mene će lik dubije. Meni je novu dao. Ništa, GG. Ne, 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 ne! Ne! Bravo, odličan. Bravo. O, bož. Imaš na vrhu ove zgrade malo municije. Dobro. Te ja da nađem oružje. Aha, ima, ne! Uuu. Ovako... Trenutno se nalazim u Ćorsokaku. Valjda se nalazi puška od... Aaaa... Daj mi taj armor, matori. Jao, polomio sam noge, druži. Dobro. Ali ja nemam helpte, bro. Ja sam u nekom tunelu, gledaj kako izgleda cool, brate. Wow! Brate, izgleda... Baš dobro. Ovdje da, ne radi radar. Ko zna gdje ću ja spajit izađem, samo da znaš. Daro ga. Ovdje je pancir. E, eno ga lik. Uff, uplaši me čovjek. Dani, pingam ti, jel vidiš? Ne mogu, ja sam ispod zemlje, prijatelj. Šećer. Ispod zemlje sam ti, je. Gdje si pošao? Na moj si došao. Odi vamo, gdje si? Nema bežanja, nema bežanja, tako, tako,
tako. Evo, lepo, lepo. Uplaši me ova varnica. Ah, tako. Tako, brate. Mogu bi ja malo i da se nahilam ovako. Tako, e, koliko mi fali para za... Famas. Dobro, par još malo. Če da nađemo. Nije ja ću problem. Dalje da eksploram ove tunele. Ja sam Dora istražitelj, boraz moj. E, konačno sam se popao gore, brate. Na dnevnu svetlost. Samo ne znam da li je mi to, druže. E, to. E, tako. Hvala. Ja, gde mi je, evo je lava. Znam. Gde mi je... Alo! Šta? Pa naručio sam dva! A ne, ovo je nož. Vidim lika, brate, probat ću nekako da ga nabodem, ali ako umrem, poludaću. Treba mi medishot, hvala. Au, druže. Dobro je, 100 FPS-a, mi ja sam mrtav ovde. Može, nisam. Ili, ne. Ja čekam ovde medishot, hvala. Eno ga, jedan lik, brate. Ulaži, brate moj. Dođi, a gde si ti, bro? Pa, gde sam, brate, nisam mogao da izlazi iz tunela. Ja ćeš u nekošeno, druže. Pa pokošeno je ovde, plaža. Evo ga, lik. Evo ga! Može slobodno pingaš ponekad. Ne, ja sam umro, brate. 94 u 5, gledaj kako me lik ubio, brate! 99 u 4 sam mu dao. Ja ne znam što da kažem, brate. Ljudi, 10 minuta smo čekali da nam nađe mapu Vineyard. I ne znam zbog čega nije ni jedan put izlazilo. Dakle, imamo Blackside, Sirocco i ovu mapu Ember. Ako neko od vas zna kako da igramo Vineyard mapu ili koliko treba se čeka za nju, pišite dole u komentarima, jer sam baš htio da snimim tu mapu za ovaj video, ali nam se ne da. I pokušat ćemo iz trećeg puta da dođemo do Vina, brate. Već vidim da će mi biti loš game, s obzirom da ne vidim kutiju, brate, ispod sebe sa puškom. Ja vidim se. Čekaj, šta je ovo? Vidim kutiju. Jel, kako se spustim da se ne izlomim? Op. Okej. Ja sam se izlomio. Ano, laki. E, imam, druže, P90. Čuo sam nekoga. Okej. Opet ja se spustim ovde dole. Nađem samo pancirče. I to je to. Pepe Bizon, mene neko jebe. Fora, što ja sad ne mogu ni pancir da naručim, zato što moj dron neće sigurno se spustiti ovdje dole u ovu pećinu, ovaj rudnik. Ja mogu. Tako da se nadam da ću naći usput nešto. Armor, hvala. Gdje si pošao, hvala za pancir, majstre. E, tako. Eto, naš sam pancir fin. A u druže, ovdje ako skočim, ja sam mrtav čovjek. Ne! Nekom sam dao pancir. Pa imam padobran, mogu. Imam padobran, mogu da skočim na ovo. Ajmo, za klip. Evo ga jedan. Spray! Pepe Bizon ja dobijem, eto. Koji sam doktor? Koji sam doktor igre, brate? Koji sam doktor igre? A evo ga opet lik, brate. Kako dubijem ovcara. A daj, brate, neću ti igram, brate. Dobijem Pepe Bizon. Koliko glupa mapa, druže, iznervirao sam se, brate. Nemoj da se tiltuješ, brate. Samo je da problem kako siđem dole, aha. Jao, treba mi municija, buraz, nemam ništa. E, baš odličan si, bravo. Planču sam bombu. Čekaj, ja ću da pokupim samo moju municiju. Ajde, glupavi dronovi, brže. Brže. Dobro.
to si ti, jao. Imaš pušku? Imaš ti, jel šta? Ne, ništa, bro. Evo ti pištolj, evo ti pištolj. Daj. Dao sam ti. Ovde su likuju ovom svetioniku, buraz moj. Hoćeš da ih ubijem? Pa, brate... Evo ti ovde za municiju, Dani! Uzmi, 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 imam. Koji sam ja... Polako da im se šunjam ovde, pa ako ih ubijem. Ja sam skroz na vrhu svetionika i ne vidim ništa. Dobro, ja volka mogu da me ne čuju, brate. Koliko imaš para? $1000. $1000. Čuo si ga, Dani? Ja skačem na vrhu, brzo. To si ti. Da, da, prazno sve. Ne znam gde su nestali. Ja, bra, ja bi se uštekao ovde, znaš? Pa kako se uštekaš, doći na zona. Misliš, a? Pa doći će 100% zona, brate. Pa nemo, nervira me, nemo ništa. Jesam se izlomio, Deni gluperdo glupava, brate. Ništa, sačekat ću malo ovde. Malo ću se nahilom. Kad bih imao snajper, druže, znaš šta bi im radio sve dan? Aj, jao, brate. Ali vidim da nam odavde dolaze neki likovi izgleda, kako stoje stvari. A problem je, brate, što sam na skroz otvorenom ovdje. A ne znam da sam neko šteka po ovim zgradama. Brade. Ubio sam lika, na aparatima sam ostao. Samo da se nahilom. Gde si ga ubio, brate? Evo, ovdje, ovdje, gore, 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 tu. Imaš pušku? Evo, meni ti jedan, Dani! Ne mogu ti pomognem, ne mogu ti pomognem. Pucam ga sad. Bravo. Lol. Probaj da mi im pokupiš. A da, mi imam novu, buras. E, čekaj, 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 čekaj! E, nećeš mi reprizu uraditi. Imaš dole, imaš dole, imaš dole kutiju, kutija, kutija, kutija tamo, iza, iza. Evo ti ovdje kutija. Označio sam ti. Evo ti ovdje spred mene, čoravi! Tu dole. Oh, UMP, može se igra. To ti pričam, brati. E, ja sad naručujem ovako. Jel imaš možda... Armor i naručujem municiju. Imaš med shot možda kod sebe, ja nemaš? Sad čekaj, brate, da mi stigne med i to, nemoj ne ideš nigde, molim te. Naručio sam med, naručio sam med. Opravo, sad čekaj, meni da stigne. Slušaj, stani, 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 ovdje će da padne drop izgleda. Evo ga, drop imam. Ajde. Možeš moj P90 da uzmeš, ima 90 metaka. Ne treba, evo stiže mi ovo. Samo ja da uzem dropić. Krig, pa prijatelju, to mi reci. E, imam i pušku. E, sad sam naoružan, ko zver, znaš, možemo da idemo. E, Deni, ajde se popnem ovde, brat. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde sad umreš, imaš krig, buraz. Pa, brate, imam dobru poziciju dalje da ih mučim, razumeš? Čekaj, ovo četiri... Ti ima živo ili četiri čoveka? Jao, pa kreće zona, spaj. Jao, brat. Ja imam padobran, za tebe ne znam, brat. Ti si Boban Rajović, ja nisam buraz. A, buraz. O, imamo lošu jako poziciju ovud. Jao, Deni, lava. Don't die on my hands, on my watch. Čekaj, čekaj. Vidim likove. Dobro. Au, kako laže mapa! Tekstura mi guta metke. Tamo su bili, tamo. Dobro. Evo ga! Evo ga! Vidim ga! Au, brate, on ima auk. Au, poraz moj. 20 sekundi tek. Ne možeš da se respawnaš. Ne, mogu, respawning in. Nope. A sad, fuck, brate, pa imao je auk, nisam ništa mogao, brate. A, znam, brate. Ne zovu mene džabe, džabe brate, Deni Šipka, ja klačem ove stvari. E brate. Kad sam ja bio vođa navijača na severnoj tribini, buraz moj. Bravo Šipka. Dobro si Šipka brate, jesi ovakvu tribinu vodio ili... Al druže, ja ne pamtim kad sam posljednji put dobio, pobedio na Danger Zone, brat. Baš unlucky, baš unlucky, unlucky. Pozicija i sve, brat. Nema vez,
bukvalno, dobri su mečevi bili, još da se malo priviknemo na mapu, ali ljudi moji, ostavite like, pretplatite se na kanal, dole imate link do Spyvo kanala, možete ga posjetiti, mu pružite podršku, mi se vidimo neki drugi put, uživajte mi, ćao!